Dobrodošli, dragi moji, u današnji video. Danas ćemo zajedno da odradimo jedan eksperiment koji sam videla na jednom stranom kanalu i koji, verovali ili ne, ima jedno 5 miliona pregleda. Ne znam kako, ne znam zašto. Video je, pa šta znam, onako i nije nešto odrađen baš najbolje, međutim ova kombinacija koju je ova gospođa napravila na videu me jako zaintrigirala. U pitanju je, kao što vidite, deterdžent za suđe i pasta za zube. Ja sam uzela ovu pastu koja mi je već potrošena. Sve što treba da uradimo je da sipamo pastu u deterdžent sa kojim peremo sudove i navodno, vidite sve ove mrlje, ovo je kurkuma koja se jako teško skida, ovo je moja omiljena šerpica koja mi je zagorela pre par dana, ne znam šta da joj radim. Sad na snimku vrlo lako ona rešava te probleme. Danas ćemo da vidimo da li je to istina i da li stvarno može da pomogne bez onih skupih hemijskih sredstava. Znate koliko su skupi, ono nije normalno. Ušla sam pre neki dan u neku drogeriju, eto čisto baš za to da nađem ta sredstva, što je preskupo. Ajde nekad sa sirćetom i sa sodom bikarbonom, ajde okej, to obavlja posao, ali ne baš kad su ovako tvrdokorne mrlje u pitanju. Hajde, reko da idem da vidim ima li šta. Ljudi, preskupo je, bukvalno je preskupo, vi nemate pojma koliko su skupiti ta hemijska sredstva. Uzet ću, žao mi da bacam, nadam se da će uspeti ovo. Ja najviše mrzim na svetu da proćerdam tako neke produkte, kao što je, na primjer, sad pasta za zube ili nešto slično tome. Volim sve to da istrošim do kraja, jer prosto takva sam, posebno hrana kad je u pitanju. Ovde se ništa ne baca, ovde sve mora da se jede, nema bacanja hrane, nemamo taj luksuz, nešto ga nemamo, nego zato što ne treba da bacamo hranu. Bože, ja pričam već 2 minuta bez prestanka, teško meni. Sad ćemo da vidimo. Sad ću prvo da probam da oribam ovo i stavit ću malo ovde i vidimo se za par minuta. Da vidimo da li ovo radi. Ljudi moji, ja se taman izdeprimirala da ću da bacim onu pastu za zube i ono, ja ne mogu da verujem. Pogledajte vi ovo. Pa da li je moguće da je očišćeno sve? Zagorela šerpa, ljudi. Očišćena. Pa ovo ne da radi, nego svaka čast. Svaka čast. Oribala sam apsolutno sve. Sad ću fino da obrišem. Pogledajte koliko je to bilo prljavo. Promenio je boju. Fenomenalno, fenomenalno. Znači, ovaj trik itekako radi. Evo sad vidim zašto ona gospođa, čini mi se da iz Turske, ima 5 miliona pregleda na ovom čudu. Pa šta da vam kažem, ljudi, delite i vi da mi imamo barem milion. Ovo je fenomenalno. Ne trošite novac na one skupe hemijske preparate. Samo stavite fino kao gospođe u vaš deterdžent malo paste za zube i sve tvrdokorne fleke i masnoću, čak i kad vam zagori šerpa, fino rešite. Odlično.